Cetinje ili Beograd? Beograd. Zvezda ili Partizan? Partizan. Kako to možeš da me pitaš uopšte? O Bože. Parti, za parti, partizan se voli. Ono. Za Partizan se ne navija. Realiti ili Skupština? E, reality, Ne razumem se u Skupštinu uopšte. Još jedan sin ili čerke bez znakina? Au, oh, ne, ne, ne. Čekaj, čekaj. Pa gde me nađe? Uuuu. Mogu li da budem suzdržana? Može. Dobro. Sportisti ili pevači? Sportisti. Duge noge ili vitko telo? Vitko tela. Dobar trening ili dobra žurka? Dobar trening. Piercing ili tetovaža? Oboje. Štikle ili patike? Čizme. Dekolte do pupka ili zakopčana do grla? Može li negde između? Može, naravno. <laughs> Karijera ili porodica? Porodice. To je to, hvala. Hvala tebi, pa divno.